Pratite informativnu emisiju Danas. I ova dečija nedelja je prilika da deca ostanu u središtu društvenih nastojanja, da budu zaštićena i srećna, da žive u podsticajnom, zdravom i sigurnom okruženju u kome mogu da ostvare maksimum svojih potencijala. Ove godine dečija nedelja će biti obeležena pod sloganom Ja sam dete, imam plan, tolerancija i ljubav za svaki dan. Kojim aktivnostima je počela ova nedelja u predškolskoj ustanovi Olga Jovičić-Rita, danas nam govori Dejan Jerotijević. Dejane, dobrodošli. Bolje vas našao. Evo, ova nedelja je zaista lepo sa našim najmlađim Kraljevčanima počela u našem gradu. Šta ste to pripremili za sam početak obeležavanja ove nedelje? Baš tako, ja bih pre svega pozdravio sve gledaoce televizije Kraljevo. Rekao bih da upravo idem sa jednog dečijeg maskembala koji je bio u parku ispred duhovnog centra i veliki broj dece koja su uzrasta pred polazak u školu, koja su došla sa seoskih područja, mahom sa seoskih područja iz škola i mesnih zajednica, kao i pojedinih škola iz Kraljeva, kao i deca vrtića Poletarca kojima je to nadomak mesta na kome se maskembal odvio. Imali smo naravno temu na koju ste već najavili, ljubav i tolerancija, predivne maske, vrlo šarenoliko i odatle su deca u špaliru krenula prema Trgu srpskih ratnika, gde je čak i policija imala svoje predstavljanje na istu temu, tako da su naši mališani zajedno sa svojim vaspitačima mogli da to pogledaju na Trgu srpskih ratnika, a onda se polako vratili ka mestu odakle su i krenuli. Koliko zapravo deca znaju o ovoj temi? Da li su ispoštovali zadatak do kraja? Pa, u tom uzrastu u kome sam malo pregovorio, deca pred polazak u školu, već su oni prilično zreli, to su najzreliji uzrast u našoj ustanovi, prilično su informisani i sa njima sam, obzirom da sam vodio taj maskembal i vodio malo razgovor šta predstavlja bilo koja maska, na koju temu je sve to i tako dalje. Tako da su prilično upućeni u svemu tome i svesni su svake maske i tog momenta koji oni provode tog dana sa nama. Eto, kada napravimo neku retrospektivu, kako je izgledala prošle godine ova manifestacija? Ona je zapravo održana nešto pre samog početka Dečije nedelje, ili tako? Ono što je interesantno, da je ova godina po prvi put druga nedelja Dečija nedelja. Uvek prethodnih godina, ja nisam malo ustanovio već 20 godina, uvek je to bila prva nedelja oktobra. Ali mi smo krenuli sa određenim sportskim sadržajima nedelja pred Dečiju nedelju, gde smo imali raznorazne sadržaje sportske, počev od sajma sporta, školica sporta, karate kao sport koji se pokazno predstavio našoj deci. Tako da se to nastavilo ove nedelje, gde ćemo imati van sportske sadržaje, počevši od ovog maskembala koji je bio danas. Mi ćemo u toku ove nedelje imati jednu žvrljadu, posetu muzeju, poseta biblioteci i niz sadržaja koji su van sportskog sadržaja, ali koji maksimalno upotpunjuju ono što su interesovanja dece i njihove potrebe. Koliko je bilo teško pripremiti čitav program, pretpostavljam da su svi vaspitači učestvovali u tome? Jesu, ali najveće učešće i najveći angažman u današnjem programu imali su roditelji. Oni su zapravo trebali da pripreme sve te maske za decu. Neko se odlučio da možda ode i do Kragujevca da kupi neku masku. Bilo je vrlo interesantne maske tog dana, odnosno malo pre. A vaspitači, naravno, su sve te ideje sa njima realizovali, doveli decu, sa njima proveli vreme, tako da je sve to u spregu roditelja i vaspitača, kao i nas koji koordiniramo taj program iz ustanove. I ono na čemu se svi baziramo jeste da su deca ukras sveta, ali tako? Tako je, naravno. Uz sve te pesmice, baš deca su ukras sveta, sa legendarnim Brankom Kockicom i drugim izvođačima, sve je to propraćeno sve te aktivnosti i manifestacije koje su u Dečijoj nedelji. Meni ostaje na kraju samo da vam se zahvalim na ovom gostovanju. Hvala vama na gostoprimstvu. Hvala.